Sindikat obrazovanja Srbije je naravno izložio kompleksne probleme koji su prisutni već treću deceniju, ali pre svega i ono što je prioritet, a to je poboljšanje materijalnog položaja koji je i preduslov za poboljšanje profesionalnog ugleda prosvetnih radnika. Rečeno nam je da od 2019. godine, kada je krenula korona, da je akcenat pre svega bio na zdravstvu i na bezbednosti države, da su prosvetni radnici i njihov materijalni položaj, sada bi taj problem trebao da se rešava. Rečeno je i opšte je poznata stvar da je prosečna plata u prosveti trenutno za 9,1% niža od prosečne plate u Republici Srbiji, da smo mi jedinstveni po tome ne samo u celom regionu, nego i u celoj Evropi, da smo svesni činjenice i država je svesna činjenice da nakon više decenijskog zapuštanja zaposlenih u prosveti, da mi imamo manjak kadrova u nastavničkih profesija, da je atraktivnost nastavničke profesije jako slaba, da se mladi ljudi jako retko u današnje vreme opredeljuju da rade u školama, zato što je slabo plaćen posao. Tražili smo pre svega da što se tiče kompresije plata od praktično od 4. do 6. stepena obrazovanju, što nije samo slučaj obrazovanju, nego je slučaj i u drugim javnim službama, da pokušamo da iznađemo rešenje na koji ćemo način odvojiti plate tetkica od plate administrativno-finansijskih radnika koje su sad otprilike iste i to već jedan duži period zato što je cena rada i minimalna cena rada je išla na gore, dok je cena rada u obrazovanju nije pratila povećanje cene rada u drugim delatnostima. Ono što je ključno još bilo, a to je da izmena pravilnika vezano za formiranje i način finansiranja osnovnih i srednjih škola, da se poveća broj stručnih saradnika, da se naravno tražili smo i da se smanji broj đaka u odelenju, što nam je pre svega nauk iz perioda online nastave, kada se postavilo da je rad u manjim grupama mnogo efikasniji i kvalitetniji nego u većim grupama.